Uhapšen je BD star 32 godine, kojeg je zbog sumnje da je sinoć u Futogu provalio u trafiku i oduzeo veću količinu cigareta, policija pokušala da zaustavi kod Kaćke petlje, ali nije uspela i on je produžio ka Beogradu. Uhvaćen je u ataru Banovaca, gde je izašao iz vozila i pokušao da pobegne, ali ga je policija sustigla. U Golfu koji je vozio pronađena su tri džaka sa ukradenim cigaretama. Prethodno je, bežeći od policije, BD probio rampu kod uključenja na autoput, pa je sledeća, prema saopštenju policije, na naplatnoj rampi kod Stare Pazove podignuta kako bi se zaštitili ostali učesnici u saobraćaju. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati po odobrenju javnog tužioca, kome će biti doveden na saslušanje.